imaš laki onu trik majicu, nosi pušku uvijek i viđi male, ču male, odakle vam žirafa, momci? Pa nije ovo zološki vrt, ovo je bolnica. Znate li da žirafa ima tri srca da bi mogla da ispumpa krv kroz ovaj dugački vrat? Kako možeš tako da mi vrijeđaš, curu? Ovo nije cura, ovo je ozbiljan momčina. Ozbiljan momčina. Ovo je djevojka, ovo je Ti si pored inkubator. Nje, pogledajte ovo ljudi, ovo je sprdnja. Da. Ona, ako ti udari ramenom, ulubit će ti glavu. Gringa muško. Eno mi bivši. Gdje je bivša? Eno mi bivše, bježi od mene, čim me vidi vrišti. Jevo ti pas majkuma! Ništa ti nisam uradio sad. Bože, sačuvaj. Pusti je ko je jebe. Ćao, letkice, moja lijeva. Noću ne spavam, sve oko mene je bijelo. Ajmo, Ilija. Ja sve pogodila, ja se bat s mosta. Nemoj se bat. Cerej. Ode se bat s mosta, kaže. Gdje ćeš tamo, ne bacaj se. Ne bacaj se od vam, nemoj da se bacio. Bacio se. Ja ne vjerujem. Ros! Jesse! Udario sam se! Jesi se udario? Jesam! Jes dobar? E, boli! Bolje ovo kruje na glavu! A boka, ovako! Ne, policija! Kakav kik! Sjedaj! Sjedi, brzo! Moraš jes... Kako sam mu zavalio metak, brate! Jedan metak u bulju u vožnji! Znači, ovo treba da se zapamti, okej? Okay? Je, šefe, vajko, kaj nije pogodio, bravo! Mogu jedno pivo da popiju? Daj ruk vama da ti ja pomognem. Jesi dobro, brate? Brate, mi veriš da se osjećam kao u haremu. Dve lepe devojke oko mene. Vjeruj mi. Prave mi društvo. Uzmi ovo. Ja? Da. Nemo više molite. Zašto? Može lepše tako bez mene. Uzmi, vjeruj mi, uzmi. Samo uzmi još ovo. E pa dobro. Evo, mi ćemo sad malo sjest s vama, ja se ispričam, ovo je moj... Ajde, ispričaj svoj dan, pa da moj brat je malo... Prestao drogira. Hoćemo kaf pit? Zašto? Ja javim se večeras. Gledaj Mukija. Da ja vama držim svijeću ovdje, aj pusti mene da ja izađem. Jes dočkovao, ljubav? Jes dočkovao? E, dobro, super. Ostalo sam na tebi, znam da ti se nekad oko 11 budiš, na večer. A ona dečka ima. Ostavite me ovdje. Koja si ti jadnica jazava? Hajde, sad ću doći. Glavne. Izlazi iz auta. Neki Rolls Royce. Nemoj da te više nikad u životu vidim. Meni, jel? Tu, jel ti zna dečko da se muvaš ovdje sa... Jel zna da se muvaš ovdje? Sa drugim dečkom, jel znaš to? Nemoj ljubav, nemoj se skirat, nije. Evo došli, sad će ti moja mama doći. Sad će ti moja mama doći. Pa nek dođe da popije metak u glavu. E, ima neki problemo. Za lembar. Ne, alo. Pa ima problema, zapitaj se malo kaka ti je ta cura kad se voza sa tri frajera. Pa ja sam... I vamo se muva. Jest. Pa sumnjam da... Nije, to nisam, nemoj da lažeš, izmišljaš. Ljube, ti mi nešto nisi stavila šminku danas, a? Ma tu tvojeg. Mogla bi se naravno... Imaš, ali prije pola sata imala šminku. Ne znam ja, brate moj, ali ona je kavu dogovorila. I kavici ti je dogovorila sa kolegom, da znaš, čuva je malo. Šta je u drugom? A to ti sa njom vidi, brate moj. Ja da, ni on, ni ona. Ne zna se kome je gore. Ja da, ni on, ni ona.
to makne, zamolio sam. Big je motor 5 tona. Ha, ha, nemoj sran. Jebote dan mrtvi, a se on lazi u krivom smjeru ili ja? A što ne upoznamo moju koleginicu s njim? Neću, ali ja sam još peder. Što ne bi, Jarome, evo baš lijepa cura za tebe. Ja sam peder. Što si ti? Peder. Joj, dobro, imam ja i kolege na poslu. Nije peder, šali se. E, mala, kak zoveš ti ono? A? Kak se zoveš ti ono? Nemoj. A vidiš, on se malo srami, cura, jer ja nikad nije bio tako... Nije, što se postideo. Vidiš, on se zabio, možda i umro tamo kad je sletio sad. Evo, zove me. Halo? Nemoj mene da biješ, pobit ću vam sve tamo, jel ti jasno? Če da vas porokam da niko ne bude živ. Ajde, pa što se stidiš, cura jebota? Goli upel pričku, materno, više, neću zikim da pričam. Ne, slučaj, išao sam te zagrnut, vidiš. Sam ti rekla. Vidiš da sam te išao. Ja ne mogu da verujem. Ti posle meni ne vraš gledu. Išao sam te zagrlit. Ja ne mogu da verujem. Ne, išao sam te zagrlit, kunem ti se, išao sam te zagrlit, došao je do problema. Ne, išao sam te zagrlit. Vidiš. Aaaa, to tako krene. Babo, jesu ti, babo? A, uf. Ooo, Jesse! Kaki babo, ne nazivaj me babo, nisam ti ja babo. Ja s popravnog došu. Kako je bilo? To je to. A brate, ovaj babo, pao sam, moš mater da ne govoriš, molim te, znači. Aj sjed vama da popričam, popijem neki sok. Ajde, daj mi dvojni. Jesseovi konobari. Babo, znaš šta smo u školi naučili babo? A. Da ti pokažem, slušaj, gledaj sad. Da vidim. Ovo mi nastavnica pokazala i dala. Valjao. Ko ti je to dao? Da je glavu strgao. Nastavnica mi dala. Rekla, a šta je to? Pokaži svom babi. Neki joint. Joint ti dala, a? Koja nastavnica? Nastavnica historije. Ne znam da se zove. Dala ti joint da pušiš. Mogla bi ona otići u historiju. Kaži ti meni koliko ti imaš opravdanih i neopravdanih. Šta mama mora u školi sada? 72 opravdana, 408 neopravdana. Pa ti ćeš sve da ti izbaci. Neću, još dva neopravdana i kiks dobijam. Ne smiješ više to da radiš, mama će da se naljuti. Rekao sa njima da mi je babo kriminalac. A ja, tek onda pada. Vidio je budale. Idem, sad. Ne, slučajno sam tebe, ej, molim te nemoj. Molim te, stan. A vidla sam. Zovite se Revače. A možeš li da skloniš ovog tvog prijatelja? Osjećam se veoma neprijatno. Muki, makni se. Ti i ja smo se upoznali tek prije 5 dana. Moj... Ja mislim da bi on trebao da se pobrinemo njim. I rekao mi je... Ubiću te, Muki! Ubiću vas! Kad vidim 7.08, 7.09, 7.010... U redu, je li ima neki razlog ili? Zato što imaš masku na glavu. Da li je realno? Jebojte da, mrti. Red su umrla, ona mora još brzo ići. Gospodine, je li ima neki problema ili? Ja sam. Imaš stelegane kod sebe? Ne. Ako imaš, bolje predaj nek da te pretrijem sam. Ne, stvarno nemam gospodine, već mi je prijatelj mi je u problemu i moram da idem da ga odvezem kod babe. Ako nije problem da samo gospodine ga odveze, molim vas. Može sam da vas pretresem, nije problem. A stvarno nemam ništa. Hajde, pa daj da te pretresem pa ću ja pogledati da li imaš nešto. Sines, bezbedan. Hajde. A brate, nemoj molim. Ajde, pa kažem, predaj mi sam bolje. Zika ne z... Ajde, predaći sam. Muks, jel imaš šta? Izvadi ga, pretraži ga. Ma ne znam, brate, budi. Ja moram da ga izvadim. Šta imaš od oružja, recim? Ma bok, a gospodine, da, nemojte, molim vas da mi to radite. Dobijem. Pa nemam ništa, pa ja sam se sad uzrujao. Evo, mi za tebe. Evo, ja imam mrtvi kalaš, kod se neće mrtvi propali gepek. Jebote, da! A molim te nas pusti da idemo. A molim vas me pusti. Gepek naprijed. O jebem ti da. Ja otvaram iza gepek gdje je motor. Pa da li ovo ima igdje? Jebote. Pa brate moj, ja opres sa ulicu sa mnom. Pa što ga mlatiš? Pa brate moj, ti opres sa cijeli kvartom. Aj proj ga u auto. Pa daj, pa ovo je duševna bolba. Moraš nam vrat pare sad. Ili nam bar vrati kalaš.
Pa brate, možda, pa nisam ja palačinac. Nemoj sa, ne zekiraj se. Pa nismo bježima. Stani, stani, stani. Čekaj! Ti boga. Kaže, ma mi smo, ba bježi tamo, ajde, ba šta ti je.